Dobar dan svima ljudi. Dobar dan. Dobar dan i srećan dan. Kako se očekuje dinamika? Ugovoru je do septembra mjeseca. Davne 2007. godine. Na koji deo mislite, izvinjaš? Nemam nikakav problem sa tim što ste ovdje, nego mi recite o čemu je problem. Parcela pod brojem 771/1, površine 49,76 metara kvadratnih. Dobili ste za to ili niste dobili ništa? Ne, apsolutno ništa. Nisu vam priznali vlasništvo? Ne može se vlasništvo osporiti, da se razumemo. Šta je problem? Problem je opstrukcija. Kažite mi, šta je problem? Kakva opstrukcija? Jednostavno ne mogu da dođem do posjedovnog lista na svoje ime da bih ostvario dalje prava nekom tužbom ili već, ali smatra da nema potrebe za tužbu iz razloga što je čista situacija. Ja ne mislim, nema problem, posebno što ne mislim da je to bog zna kako velika površina o kojoj govorite, dakle. Ko se time bavi kod nas? Koridori i putevi Srbije. Na sektoru 5, putevi Srbije. Ako mogu da vas zamolim, sad ostanete sa Drobnjakom i pokušajte da rešite problem u toku dana. Zahvaljujem. Ako ne, zamolio bih vas, pošaljite mene pismo pa će sam da proverim o čemu se radi. Zahvaljujem. Dogovorili. Hvala vam. Sve najbolje. Pozdraviću. Hvala vama, a vi samo ovdje sad proverite, molim vas. Kad ti se neko obrati, a tebi nije prijatno, a onda mu ti kažeš, ej, ovo je svečani trenutak. Šta me briga da li je svečani trenutak? Reši problem. Razumiješ. Slušajte. Dobrodošli pre svega na obilaznicu po Beogradu, na sektoru 4, svi smo se nalazili na 5. Jorlovača. Dobre, neka idi tamo i reši stvarno problem. Na 5. Jorlovača, polu profil autoputa, ovaj sektor 5, do izlaska iz sektora. Kolege, vidim. Šta ti kažem što je problem sa eksproprijacijom? Bolje, nazad. Evo, ovdje smo se zvali. Sad je ovo u plavom, ovo je mi se... Ovo je danas što danas puštamo u saobraćaj. Kompletan full profil autoputa.